Hvala vam i dobroveče, poštovani prijatelji. Hvala vam što ste došli po ovakvom vremenu, ali to samo pokazuje snagu, odlučnost i veru u promene, a promene su, kao što znate i kao što vidimo i svakog dana i na svakom koraku, neophodne u ovoj zemlji, a Srpska napredna stranka i ova koalicija su sposobni da te promene izvedu i mi ćemo to uraditi 6. maja. Gradonačelnik je obećao pre neki dan i rekao je u naredne 4 godine izgradit ćemo obilaznicu oko Zrenjanina. Pa što sad? Što je to rekao sad 20 dana pre izbora? Što to nije uradio za ove 4 godine? Danas smo bili da vidimo tu obilaznicu. Još 2008. godine urađeno je 5 km sa jedne strane, 1,5 km sa druge strane. Trebalo je spojiti samo možda neke 2,5 km i razrešiti taj gorući problem Zrenjaninaca. Pa je rekao gradonačelnik, završit ćemo kanalizaciju po selima. Pa zašto nije urađeno? Šta se radilo 4 godine? Ja znam da je 2008. godine je prebačeno 380 miliona dinara vodovodu Zrenjaninskom da se uradi kanalizacija u Melencima, Elemiru, Kleku i ovde kod vas u Ečkoj. Kaže gradonačelnik, završit ćemo fabriku vode. Sutra u 12 sati je svečano potpisivanje ugovora oko nove fabrike vode. Gle, molim te, 15 dana pred izbore se setili da potpisuju ugovor za izgradnju fabrike vode. I mi smo reagovali kao Srpska napredna stranka, poslali smo otvoreno pismo direktoru vodovoda, koga hoće političari na čelu sa Demokratskom strankom da prevare, da on sutra potpiše taj ugovor. A u pitanju je klasična prevara. Zamislite, hoće da potpišu ugovor sa firmom koja je otvoreno rekla i napisala da nemaju tehnologiju. Mileta Mihajlov prošle nedelje izjavljuje da je onoga dana kad je Goran Knežević uhapšen, Zrenjanin pao na kolena. Bio je osramoćen, ali se podigao, podneo sramotu i sad ponovo živimo odlično. Bună seara și pentru toți românii care au venit aici acum seara să ne asculte. Šta je ova vlast uradila za naše selo u protekle 4 godine? Ništa nije uradila. A sada ponovo dolaze sa lažnim obećanjima. Ja vas sad pitam, da li ćemo im poverovati? Tako je, naravno da nećemo. Sada nam obećavaju ponovo kule i gradove, obećavaju fiskulturnu salu, obećavaju kanalizaciju. Pa ja se sećam kad sam ja išao u osnovnu školu, obećavali su tu fiskulturnu salu. Još uvek nije sagrađena.